Nisam bezvrijedan i nemam buhe. Dođi, Abu. Ajmo doma. Lopov, ološ, ne znam što još. Nitko ne zna tko sam. Momak pun problema. O ne, ne. Tajni dar u sebi krijem. Znaj. Jednog dana, Abu, bit će sve drugčije. Bit ćemo bogati, živjet ćemo u palači i nećemo imati nikakvih problema.